Sa masovnog protesta iz Kosovske Mitrovice još jednom je poslata jasna poruka Evropi i svetu da Srbi sa ovih prostora ne odustaju od borbe za ukidanje nameta od strane Prištine i da će se svim demokratskim sredstvima i dalje boriti da im se omogući život dostojan čoveka. Prestanite da nas tlačite, licemerno ucenjujete, zanemarujete naša osnovna ljudska prava. I otškrinite slobodno te zavese, neće vam ništa. Želimo samo svoje prava, želimo slobodu. Međunarodna zajednica i dalje sramno ćuti i posmatra kako nam iz Prištine svakodnevno prete novim merama, kaznama, pokušavajući da nam na najgori mogući način utaraju strah u kosti, a sve sa jednim jasnim ciljem da Srbi kupe nepovratnu kartu i napuste svoje domove. Da li je zaista međunarodna zajednica nemoćna da se suprotstavi onima koje je sama stvorila i svakodnevno podržava, dok oni zveckaju oružjem i oduzimaju prava koju su svakom od nas zagarantovana, a to je pravo na život? Pozivam vas da budemo složni i jedinstveni, baš kao što su naši studenti, i da zajedno sa njima izdržimo u ovoj nametnutoj borbi za osnovna ljudska prava koja su nam na očigled sveta oduzeta. A kreatorima ovako pogubne politike možemo sa ovog mesta da poručimo da nas ne mogu pokolebati u nastojanju da ostanemo na Kosovu i Metohiji. Ovo je naša zemlja i mi je nećemo nikad ostaviti. Živela Srbija! Zabrinutost zbog ovakvog stanja u kome se našao srpski narod izrazili su i predstavnici privrednika i direktori preškolskih ustanova. Bliži se Nova godina. Daruju se sva deca sveta. Raduju se deca poklonima. Dok se ostala deca raduju i razmišljaju šta će dobiti za Novu godinu, naša deca sa nama razmišljaju da li će sutra imati da popiju čašu mleka ili eventualno pojedu parče čokolade. Mi moramo da se organizujemo svi zajedno, i privrednici, i radnici, i studenti, i učenici, i moramo sami da se branimo ovde, jer ako se mi budemo sami branili, stići će nam i pomoć od drugih. Prvo moramo mi da se organizujemo ovde, pa onda da očekujemo i pomoć od drugih. Takođe, hteo bih da zahvalim svim privrednicima, posebno vlasnicima trgovinskih radnji, koji u ovim teškim vremenama ne menjaju cene, iako im je nabavna cena velika. Građani su, nakon protesta, krenuli u mirnu šetnju do spomenika knezu Lazaru. A u Lipljanu na zid osnovne škole braća Aksić ispisan grafit OVK. Mlađi Albanac preskočio je ogradu i dok su deca bila na nastavi ispisao neprijateljski grafit. Više puta je škola napadana, nekada kamenicama, a sada evo u sred dana kada su i deca i roditelji bili u školskom dvorištu, neko je tako se drznuo da bukvalno preskoči ogradu i da napiše grafit takve sadržine na zidu naše škole. Prvo su intervenisali naravno ljudi koji su ovde bili, naši pomoćni radnici, a odmah zatim, pošto su oni pobegli, pozvali smo policiju naravno i obavestili naše organe. Zasigurno je ovo plod situacije koja je prisutna nedeljama unazad, jer se nedeljama unazad šalju poruke iz Prištine koje nikako ne doprinose smirivanju situacije i tenzija. Mogu da kažem samo da je ovo još jedan trag prošlosti koji zasigurno pokriva našu budućnost. Grafit je ispisan i na srpskoj kući u centru Lipljana. Ovo malo što smo ostali, uvek neko trpimo nasilje, neki teror, teško je sami. Prvenstveno što kaže bezbednost nas sami. Nakon napisanih grafita, rukovodstvo škole i lokalne samouprave zatražili su od kosovske policijske službe da pronađe počinioce i preduzme mere u cilju povećanja.